Hej ti, baš ti koji gledaš ovaj video, brzo lajkaj ovaj naš video i preplaci na kanal ako želiš da ti pošaljem onu loptu što je Nisa drži u ruci na tvoju kućnu adresu. Znači, uzmi lajkaj video i obavezno se preplati na naš kanal. Jel tako? Tako je, lajk! Ćao! Šta je bilo, teto? U čemu je problem, tetice? Ma kakva tetica, ja sam šef ovog teritorija, ovo je moj teritorij, ne želim da vas vidim ovdje. Maknite se odavde, glupečice jedne male. Prište odavde dok niste bilo djene, prište! To sam ja vam dvima rekla, ja sam ovdje mafija, ja sam ovdje glavna, maknite se odavde, glupečice jedne retardirane. Ovo više ne može ovako. Upravo si, Seko. Hitno moramo nešto poduzeti. Pa, Seko, mi imamo brata. Možda će nam on pomoći. Kako će nam on pomoći? Njega mora malo dijete istućko koje on smotan. Seko, a nije jak, ali je ružan ko govno. Je, Seko, to si upravo. Ajde da ga pronađemo da nam pomogne. Evo našeg brata. Seko, baš je ružan. Je, Seko jebo majku. Šta želite vas dvije? Dođete kod mene samo kad vam treba moja pomoć. Šta je bilo? U čemu je problem? Govorite odmah. Brate, ima jedna koza koja nam se ne da igrati. Gdje god odemo, ona nas otjera. Brate, pomagaj. A znači, u tome je problem, ha? Dođite bliže da smislimo plan. Ove današnje djece, kažeš im jedno, oni hoće to, kažeš im drugo, oni hoće to. E sad će vidjeti svog Boga. To sam vam ja rekla, i vi opet po svome, e sad ćete vidjeti svog Boga. Ma boli mene lijevo uho, mi se tebe više ne bojimo. Sad ćeš ti vidjeti svoga Boga. Seko, mogli smo sad zvati našeg brata. Ma kakav brato, čemu vi pričate, glupačice jedne male? Braco! Braco! Pa kakav braco, čemu vi pričate? Ti mene došla prepasti sa tom crnom maskom, pa ja tako je pojim 10 za ručak. Možda neću sa maskom na glavi, ali hoću kad je skinem. Ja se ovako nisam rasmijala, ne pamti, majke. E, gospođo, šta si se smijala, smijala si se. Ha!